Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji. Dobrodošli na moj YouTube kanal Sveto pismo, Sveta Božja reč za vas koji možda nemate. Možete dobiti besplatan primjerak, naravno ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na moju e-mail adresu koja glasi docusangelos@yahoo.com. Ja ću vam poslati primjerak da imate da čitate i eto da se upoznate sa time šta je volja Božja za vas i za vaš život. I za ove dane i ovo vreme, kada je život svih nas prilično upitan u smislu njegovog održavanja i svega ostalog što se može izroditi iz ove svetske situacije u kojoj se svet nalazi, jer vidimo da Biden koji je posetio Ukrajinu, da je rekao da Ukrajina ne može nikako izgubiti. S druge strane, Rusija opet kaže ne može ni ona nikako izgubiti, neko mora da izgubi definitivno. I onda sada postoji opasnost da se NATO umeša preko Poljske i da onda dođe do nekakvog mnogo većeg svetskog rata gde životi svih nas mogu biti vrlo ugroženi. Juče ili prekjuče je bio takođe zemljotres u Turskoj i u Siriji na istom mestu vrlo razoran, prilično. I narod je totalno uplašen i ne sme da uđe u zatvoreni prostor, što je i normalno. Imaju čitavu psihozu od zatvorenog prostora. Tako da je kod njih tamo s te strane situacija jako teška i bit će potrebno mnogo milijardi dolara da se obnove, naprave nove zgrade, ako će uopšte ljudi hteti da žive tu gde su živeli. I oni koji su tu živjeli, verovatno će hteti da se rasele s tog geografskog prostora, iz prostog razloga, zato što nemaju nikakvu sigurnost na tom geografskom prostoru da to neće ponovo da se desi. S druge strane, taj severni tok koji je bio dignut u vazduh od strane Amerikanaca, to je jedan od najpoznatijih njihovih novinara, dobitnik Pulitzerove nagrade, ako se to tako kaže, je objavio taj tekst o tome i sve više dokaza isplivava da su Amerikanci to digli u vazduh. Pa onda su oni počeli da zamajavaju narod sa kineskim balonom, pa sa NLO-ima, samo da se ne bi pričalo o toj šteti koja je napravljena, šteti koja je naneta Nemačkoj direktno, a i Evropi. Nišanili su i oni i ovaj drugi tok, ali to im nekako nije pošlo za rukom, bar ne do sad. U svakom slučaju učestvujemo, kako svi kažu, u trećem svetskom ratu. Sam Putin kaže da su oni napadnuti, što on ima taj neki govor od strane kolektivnog zapada, koji se urotio protiv Rusije. I u stvari nije protiv Rusije, njima treba ti resursi tamo, i oni će koristiti sve moguće i nemoguće izgovore da dođu do toga do čega žele da dođu. Sada ratuju preko Ukrajinaca, sutra će preko Poljaka, prek sutra će preko Nemaca i cele Evrope da ratuju Amerikanci protiv Rusa i ostatka sveta i Kineza. Tako da je situacija vrlo, vrlo napeta. Vidimo da taj sajam naoružanja koji se održava, kupuje se sve što se može kupiti, jer kažu da Rusi troše 30.000 tih projektila, granata i svega ostaloga, dnevno Ukrajinci 16.000, to je neverovatan broj, to treba dopremiti do tog mesta odakle se to ispaljuje. I to je zaista jedan rat, isto kao Prvi svjetski rat, kada su bile rovovske bitke, pa tuku jedni, tuku drugi i jedni drugi stradaju. I gotovo je neverovatno da se sada vodi jedan takav sukob, jedan takav rat, kao Drugi svjetski rat, kao Prvi svjetski rat, ali doslovno je identično. Tu gde oni vode takav rat, tu ništa celo ne ostaje, tu je sve sravnjeno sa zemljom. I zaista život svakog čoveka, pojedinca je doveden pod znak pitanja, jer velika je neizvestnost, ja sam u jednom od ranih videa govorio, o 2 minuta koji mogu promeniti sve i da bukvalno sve nestane. I uvijek se postavlja pitanje kako se ponašati u ovakvoj situaciji, šta mi možemo da uradimo. Po pitanju tih opštih događaja mi ne možemo ništa uraditi.
jer nas niko ne pita ništa, niti narode u narod u Americi ili narode u Americi ili u Engleskoj, njih niko ništa ne pita, nego ta njihova elita, oni vode sve te procese, sve te događaje i oni nikad ne odgovaraju. To je jako interesantno, da ta elita koja stoji za svega toga, ti malo niži političari koji su izvođači radova, oni odgovaraju nekada, ali elita koja stoji za svega, ona nikad ne odgovara. Zapravo, ta elita koja sebe naziva elitom ili koju pak smatraju elitom je, reč je zapravo o ljudima koji su pod direktnom upravom palih anđela i demonskih bića i samog Satane, kojima je on dao veliku vlast i moć, jer nisu oni niti tako inteligentni, niti tako pametni, niti toliko mudri da imaju sve što imaju, ali imaju zahvaljujući tome što im je Satan sve to dao u ruke da imaju. I oni rade njegov posao, oni su zapravo njegovi agenti. Ono što je sigurno, a to je da njihov gospodar zna da vremena malo ima, da mu je jako malo dana ostalo, možemo slobodno reći dana, jer u odnosu na 6000 godina i 100 dana i 365 dana i 1000 dana je malo dana u odnosu na 7000 godina puta 365 dana, to je jako veliki broj. Tako da je suštinski jako malo vremena ostalo do završetka istorije greha, istorije zla. I zato vidimo da je sve izuzetno ubrzano. Svi procesi su izuzetno ubrzani, pa i naš život, svakodnevni život. Vidimo da je juče bio vikend i evo za koji dan ponovo dolazi vikend. A taj period, radni period, se toliko brzo odigrava zato što smo svi mi pretisnuti ogromnim obavezama i aktivnošću da održimo sebe, svoje porodice u životu, tako da vreme jako brzo teče i jako brzo prolazi i kao da se vreme skratilo, kao da se dan skratio, kao da se sve skratilo. I ono sam svanulo već popodne, veče, opet na spavanje i tako brzo ide sve da jednostavno čovjek ne vidi kada dan prođe. Jako je mnogo aktivnosti, jako je mnogo obaveza, jako je mnogo svega prisutnog tu u našim životima, tako da smo svi mi pod velikim pritiskom i pod velikim izazovima. I sada, kada sve to znamo, kada to vidimo, kada znamo da se vreme skratilo, kada znamo da ga nema još mnogo, to ima svoje vrlo bitno značenje u razumevanju Božjeg plana spasenja i našoj ulozi unutar tog plana spasenja. Naime, ako znamo da mi kao mali ljudi ne možemo mnogo da utičemo na svetske događaje, ali možemo bitno da utičemo na Božji plan spasenja i na naš udeo, našu ulogu unutar Božjeg plana spasenja, šta to znači? To znači da dok traje vreme milosti, iako se dani, neću da kažem skraćuju jer traju 24 sata, ali kao da taj sat traje kraće, iako je sve to tako skraćeno, mi imamo mogućnost, priliku, zlatnu priliku da se opredelimo za Carstvo Božje, da se opredelimo za Hrista i da odgovorimo na poziv Evanđelja, na poziv za pokajanje i na poziv za novi večni život koji nam je obezbeđen u Hristu. I to je ono na što mi možemo uticati. Dakle, naš izbor, naša sloboda izbora može bitno uticati da mi prosto naprosto doživimo tu promenu srca i da se spremimo za drugi slavni Hristov dolazak. U knjizi proroka Isaije 55. glave kaže: ovi žedni koji ste god, hodite na vodu, i koji nemate novaca, hodite i kupujte i jedite, hodite, kupujte i jedite bez novaca i bez plate, vina i mleka. Zašto trošite novce svoje na ono što nije hrana i trud svoj na ono što ne siti? Slušajte me, pa ćete jesti što je dobro i duša će se vaša nasititi pretiline, dakle nečega što je dobro.
Prignite uho svoje i hodite k meni, poslušajte i živa će biti duša vaša i učinit ću s vama zavet večni, milosti Davidove istinite. Evo dadoh te za svedoka narodima, za vođu i zapovednika narodima. Dakle, onda šesti stih kaže, tražite Boga dok se može naći i prizivajte ga dok je blizu. Neka bezbožnik ostavi svoj put i nepravednik misli svoje i neka se vrati ka Bogu i smilovaću se na njeg Bogu našemu jer prašta mnogo. Dakle, zašto trošite novce svoje na ono što nije hrana? I ljudi danas pokušavaju da u ovom svetu hvate neku kopču i da se zakače za nešto i da mogu da funkcionišu u tom svetu. Međutim, sve to što nudi ovaj svet, to su tri stvari, želja tijela, želja očiju i ponos života, jednostavno sve će to nestati. Zašto trošite novce svoje na ono što nije hrana i što nesiti? Slušajte me pa ćete jesti što je dobro i duša će se vaša nasititi. Preteline, to su one preteline ili pretelno, to su one lepo ugojene ovce, teladi itd. Bit ćete siti toga. I onda kažu u šestom stihu, tražite Boga dok se može naći, prizivajte ga dok je blizu i neka bezbožnik ostavi svoj put, jer misli moje u osmom stihu kaže nisu vaše misli, niti su putevi moji vaši, putevi govori Bog na vojskama. Bog poziva ljude u ovom vremenu kada je naš život, naša egzistencija upitna u smislu, fizičkom smislu, jer mi ne znamo šta može da zadesi prostor gde mi živimo, hoće li izbiti neki rat ili ne, hoće li neki zemljotres da sravni sve sa zemljom ili neće, šta će se desiti. Ali ono što Bog nas poziva jeste da ga tražimo dok se može naći i da ga prizivamo dok je blizu i to je ono na što mi možemo uticati. Jer ta duboka država, ti moćnici, Rothschildi, ostali, Warburgi, ostale porodice koje su jako bogate, nisu bogate zato što su bogate, nego zato što im je Sotona sve to dao u ruke, oni rade za nečastivog. I oni kreiraju svetsko javno mnjenje, oni kreiraju putem medija sve što se dešava i putem političara i onda govore kako ovo mi tu brinemo za demokratiju ovde. To su sve zamajavanja, kakva je demokratija, svuda gde je Zapad uvodio demokratiju, tu je došla nesreća i zlo, ogromno zlo i nikada oni nisu doneli nikome ništa dobro, ali oni znaju i njihov gospodar zna da vremena malo imaju. Zato Bog kaže tražite Boga dok se može naći i prizivajte ga dok je blizu. Neka bezbožni ljudi ostave bezbožni put svoj, neka nepravednik ostavi nepravedne misli svoje i vratite se ka Bogu, smilovaću se k vama, k Bogu vašemu, jer prašta mnogo. I onda on kaže, jer misli moje nisu vaši misli, putevi moji nisu vaši putevi, jer koliko je nebo više od zemlje, toliko su putevi moje više od vaših puteva i misli moje od vaših misli. Naravno da su ove reči bile upućene Božjem narodu Izraelju, koji nikako da se vrati Bogu, koji su bili na metrovetini ili na vetrometini, to je jedan lapsus koji je moj prijatelj izgovorio, na metrovetini, u stvari vetrometina je u pitanju. Dakle, Jevreji su bili izloženi vetrometini života. I Bog ih poziva da se vrate k njemu, jer su bili napadani od Asiraca, od Babilonjana, od Etiopljana, od Egipćana, znači nema kojih nije umlaćivao sa svih strana. I oni definitivno nisu imali nikakvu mogućnost da na to nešto utiču. Ali Bog kaže, vratite se k meni, pokajte se i ja ću vas štititi, posebno blagosloviti, niko neće smeti da vas dira. U ovom istorijskom razdoblju i periodu kada je život svakog pojedinca prilično upitan i postojanje svih nas kada je prilično upitno, Bog nas poziva da se vratimo k njemu. Jer kaže, hodite k meni svi koji ste
umorni i natovareni. I zaista, kada pogledamo naš život, kada pogledamo okolnosti života u kojima živimo, mi osjećamo tu, taj to veliko opterećenje, breme života, ali i breme vremena u kojem živimo, i to breme je prilično teško, kao što je sam Hristos kaže svojim učenicima i slušaocima u Evanđelju po Mateju, da li veše 10. ili 11. poglavlje, on kaže, hodite k meni svi koji ste umorni i natovareni, ja ću vas odmoriti, uzmite breme moje, jara moje, jer je breme moje lako i jara moje blag. Dakle, breme života koje mi nosimo i taj izazov istorijskog vremena u kojem jesmo, je nešto gde nas Bog poziva, hodite k meni svi koji ste umorni i natovareni, i ja ću vas odmoriti. Zašto trošite novce na ono što ne može da vas napoji, da vas zasiti? Zašto bacate novac bez veze? Zašto trošite na nešto nepotrebno? Ono što svim ljudima treba i što svi ljudi traže, a to je da pronađu sebe same u vremenskim neprilikama i istorijskim previranjima kakva su sada. Svako traži neko svoje mesto, neki svoj put, neki svoj način da svoj život učini smislenim. I naša želja za smislom, za životom, za egzistencijom, za, možemo slobodno reći, za večnošću, jer koji čovjek želi da umre, pa baš niko ne želi da umre, svi bi mi voljeli da živimo večno, to je naša želja. I samo potomstvo koje želimo da ostavimo je takođe namera da se naš život preko tog našeg potomka, potomstva, produži. Međutim, Bog nas poziva da dođemo k njemu svi, koji smo umorni i natovareni, i da će nas on odmoriti. To isti poziv Hristos upućuje, mnogo konkretnije. Hajde vidimo baš taj tekst u Evanđelju po Mateju. Samo da vidimo da li je 10. ili 11. poglavlje. Ja mislim da će biti da je 11. Da, to je u 11. poglavlju, u 28. stihu Hristos kaže, hodite k meni svi koji ste umorni i natovareni, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe i naučite se od mene, jer sam ja krotak i smeren u srcu, i naći ćete odmor dušama svojim, jer je jara moj blag i breme moje je lako. I on, Hristos, kao da je citirao ovaj tekst iz knjige proroka Isaije 55. poglavlja, gde kaže, oj žedni koji ste god, hodite na vodu, i koji nemate novca, hodite i kupujte i jedite, i kupujte bez novca i bez plate i mleka. Žeđ za životom, žeđ za smislom, žeđ za postojanjem, žeđ za mirom je nešto što je potreba svih nas, i kada su životi naši, kada je naše postojanje ugroženo, onda ta žeđ se još više povećava. I Bog kaže, oj žedni koji ste god, hodite na vodu. S drugim rečima, taj isti poziv, ta ista poruka ljudskom rodu je data i u Otkrivenju 22. glave. Možda da čitamo od 17. stiha 22. glave, to su poslednje reči Svetoga pisma, i duh i nevesta govore, dođi, i koji čuje neka govori, dođi, i koje žeda neka dođe, i ko hoće neka uzme vodu života zabadava. Kada je naša egzistencija ugrožena, kada su naši mali, malecni životi ugroženi, kada smo u velikom problemu zato što se ništa ne pitamo, a traži se od nas da stradamo za neke ideale nekih tamo psihopata, ljudi koji nisu potpuno u vinklu, koji su zaposednuti demonima, jer kaže knjiga Otkrivenje da demonski duhovi idu vladarima ovoga sveta,
demonski duhovi, dakle idu vladarima ovoga sveta da iskupe za boj velikog dana Boga svedržitelja. Običan narod se ništa ne pita i on služi samo kao Ukrajini, kao topovsko meso i ništa više od toga. I mi imamo taj, tu veliku žeđ za egzistencijom. Moj žedni koji ste god hodite na vodu i koji nemate novca, hodite i kupujte i jedite. Kupujte bez novca i bez plate i bez, i ovde kaže, bez i plate, vina i mleka. Jednostavno, besplatno se dobija dar večnog života. I to je ono što nam je u Hristu ostavljeno da možemo imati i duh i nevesta. Duh je Duh Sveti i nevesta je crkva Hristova, govori dođi. I koji čuje, neka govori dođi, taj poziv od Duha Svetoga i od neveste Hristove, crkve Hristove. I ko hoće i ko je žeda, neka dođe i neka uzme vodu života za badava. Dakle, voda života je voda koja je obezbeđena u Hristu, da kada je naš život, nas malih ljudi, ugrožen, mi tu vodu života dobijamo u Hristu. I onda kaže Bog, zašto da trošite novac svoj na ono što nije hrana i trud svoj na ono što ne siti. I zaista ljudi danas troše nemilice na koješta i svašta. Slušajte me pa ćete jesti što je dobro i duša će se vaša nasititi. Preteline, prignite uho svoje, hodite k meni, poslušajte i živa će biti duša vaša. Koliko god da je situacija beznadežna, koliko god da su naši životi ugroženi, Bog kaže, prignite uho svoje i hodite k meni, poslušajte i živa će biti duša vaša i učinit ću s vama zavet večni milosti Davidove, kako ovde kaže, istinite, zavet, brit. I mi smo u novom zavetu, u Hristovoj krvi, to je zavet večni, to je zalog večni da možemo dobiti dar večnog života. I onda kaže, evo, zvaćeš se narod kojega nisi zvao i narodi koji te nisu znali znali steći će se k tebi radi Boga tvojega, sveca Izraelova, jer te proslavi. I onda kaže, opet tražite Boga dok se može naći i prizivajte ga dok je blizu. I već smo u periodu pandemije govorili o tome da elita, oni koji su pod kontrolom nečastivog, oni vladaju svetom i manipulišu svetom uz pomoć straha. Oni stave strah u srce ljudsko, da ljudi budu maksimalno uplašeni i onda kada su maksimalno uplašeni, oni mogu biti maksimalno manipulisani i zloupotrebljeni. I to se upravo ovde govori. Evo, zvaćeš narod kojega nisi zvao i kaže, narodi će se steći tebi i onda kaže, tražite Boga dok se može naći i prizivajte ga dok je blizu. Neka bezbožnik ostavi svoj put i nepravednik misli svoje i neka se vrati ka Bogu i smilovat ću se na nje, ka Bogu našemu, jer prašta mnogo, jer misli moje nisu vaše misli, niti su putevi moji vaše putevi, veli Bog nad vojskama, nego koliko je nebo više od zemlje, toliko su misli moje više od vaših misli, putevi više od vaših puteva. Prema tome, poziv konstantan Boži je preko Hrista, hodite k meni koji ste svi umorni i natovareni, preko Isaije, oj žedni koji ste god, preko Otkrivenja, i duh i nevesta govore dođi, i koji čuje neka govori dođi, i ko hoće neka uzme vodu života za badava. To je Boži poziv upućen svetu, pojedincu, građaninu, čiji je mali život potpuno neizvestan i potpuno ugrožen, gde čovek jednostavno ne zna odakle će da ga pukne s leve ili s desne strane. Jednostavno, ako idemo za Bogom, mi pijemo vodu života, mi jedemo hleb života, mi smo obučeni u Hrista, mi smo zapečećeni za Carstvo Božje i koliko god su te sile zemaljske i nebeske koje su se urotile protiv Boga, to su ljudi, pojedinci, zlikovci, kao i pali anđeli i demoni, koji su takođe zlikovci, koji samo zlo misle ljudskom rodu, koji znaju da vremena malo ima i zato koriste tu polugu
najsnažniju polugu za manipulaciju ljudima, to je strah, da bi njima manipulisali, da bi ih držali u pokornosti, u neznanju, u mraku, u strahu, u grču. I onda kad je čovjek u strahu, on je paralizovan, to je kao kad tamo neki mali petlić te napadne i on čovjek beži i vrišti, ko je bre mali petao, možeš da ga središ dok kažeš piksla, ali čovjek se uplaši i beži od jednog običnog petla ili nekog malog psa koji tamo pravi glamu i jave, ali ono nešto napada. Svaki odrastao čovjek može da umlati i bilo kog petla i bilo kog psa bez ikakvog problema. Tako da Sotona koristi različite metode straha radi manipulacije ljudima, to je koristio pandemiju, sad koristi rat u Ukrajini, onda koristi ekonomske sankcije i ekonomske probleme koje stvaraju ista ta elita, njih to ništa ne košta, oni samo zarađuju još više svega toga. I na kraju oni žele da urade jednu stvar, a to je da sva imovina svih pojedinaca, svih građana bude njihova i da svi budu njihovi robovi. To je konačna agenda, konačni cilj koji nikad neće biti ostvareno. Zašto? Zato što Bog dozvoljava tim ljudima da rade šta hoće, ali oni to ne mogu da rade dokle hoće, zato što će on staviti tačku na to istorijsko vreme. I zato Bog poziva obične male ljude, čiji životi mogu biti ugroženi rečima: hodite k meni svi vi koji ste žedni, koji ste umorni, koji ste natovareni, hodite, kupujte bez novca, bez para, uzmite vodu života besplatno. I to je ono što je Božji poziv. Njegove ruke su raširene i on poziva ljude da dođu k njemu, jer su njegove misli više od naših misli, njegovi putevi više od naših puteva, i mi ne možemo Boga staviti u našu ravan. I nekada mi Boga napadamo zašto je on, kad je Bog sve to dozvolio. Mi ne razumemo puteve Božje i ne razumemo relacije u svetu, ali postoje zakoni i principi kojih se Bog drži, koji ne mogu biti prekršeni, jer bi on prešao na strani sile tame i postao bi tama. On je svetlost, on je ljubav, on je Bog dobrote, tako da on nikada neće preći na svetlost tame i uvijek će koristiti metodu pravde da bi pravda konačno bila zadovoljena. Tako da je ovo vreme kada je izvesnost našeg malog života neizvesna, Bog nam upućuje snažnu poruku, snažan poziv da se okrenemo ka njemu, da se okrenemo ka njegovom večnom carstvu, da uzmemo vodu života, da uzmemo hleb života, da on bude naša svetlost sveta, da živimo sa njim i da se vratimo od svojih bezbožnih puteva, da se okrenemo ka njemu, da bi on s nama sklopio zavet večni, koji je već sklopljen sa Hrist, kroz Hrista, i da mi pristanemo na taj zavet. I ako to budemo izabrali, on će nas obilato blagosloviti. Veliki sili na stvoritelju, hvala sila moća čast, neka ti je na ljubavi i milosti. Hvala ti na večnom zavetu, hvala ti što nas pozivaš da žeđ naše duše za pravdom, za istinom, za dobrotom, za vodom života bude zadovoljena kroz reč tvoju, kroz obećanje tvoje, kroz sina tvoga. Ti nas blagoslovi u ovom svetu kada su naši mali životi dovedeni u pitanje i kada naša egzistencija dovedena u pitanje. Ti nas blagoslovi da izaberemo tebe i da se odazovemo na tvoj poziv u ovom složenom istorijskom vremenu i previranju, da bi nas ti blagoslovio, zaštitio i vodio nas, naše domove, naše porodice, naše živote, i da bi nas pripravio za tvoje carstvo. Ovo te molimo i zahvaljamo ti što si nas uslišio, u Hristovo ime večno, do veka i sve vekove vekova večno. Amen. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.